Ono, pa mislim, vjerujem da smo se svi prijavili samo zbog kila, da idemo skinuti kile, da se popravimo život. I, ba, čak nije to bila moja ideja, bila je kćerkina ideja. Došla do podne i kaže, daj da te uslikam, ideš na život na vagi. Da, rekao, ne me zezat ovo, ono. Ne, kaže, ti moraš nešto napraviti sa sobom. Mislim, moraš, ono. Pričali smo mi prije o tome i stalno je bilo, ma napravit ćemo to, daj ovo, ono. I onda ona stvarno došla postaka. A kaj sad, moraš dati intervju, onaj što sam morao dati. Napravili intervju, poslali na, ono, RTL, ono, e-mailom, poslali, pustili to i... Eto, za dva dana poziv, tri, ajde ti dođi da mi tebe pogledam. I ja došao i eto, krenulo. Da, strašno velika, zaista velika podrška. 22 godine, sin 19. I to je to, kćer studira. Sin je, sam maturant, mislim, valjda završava sada. Uf, strašno. Kratkoročni cilj, ja sam sad trenutno 155,6 kg, 120 kg mi je kratko, znači cilj koji želim postići. 110 je ono, to bi bilo turbo, a onda radi doma na sebi. Znači ja nisam od onih igrača, ja se ne vidim u finalu. Nisam, ne, definitivno ne, imam i posao i obaveze. Ne vidim se tu, ja želim zaista i doći do tih 120 kg i onda radi doma na sebi. Naučiti način prehrane, novi način prehrane, sve novo i to je to ukratko. Mislim da mogu i ovim dosadašnjim što se sad vidim ja po sebi već da je to u prvih ovih tjedan dana krenulo je turbo. Dobro, sad je to voda vamo tamo, mislim bit će tu malo i patnje, ali kažem, prvi cilj mi je 120 kg, kad mislim, do to dođe idući tjedan mene. Pa mislim, imam svoj cilj, zaista ja sam napravio svoj cilj i ja znam da bi trebao biti 90-95 kila, ali to se polako onda može doma tesat. Mislim da se neću promijeniti jer imao sam zaista velike zdravstvenih problema i ne, jednostavno te... Moram promijeniti životne navike. Ovo mi je sad prilika da se naučim. Jer ja zaista mislim tu da kad su me, ono, ne znam, kad smo bila ova nutricionistica pa pokazala onaj moj stol što se ja pojeo, Isus. A to je činjenica da se ja to pojeo, to boli. Mislim ti sa nekih 150 kila, ne znam, ja sam u zadnjih mjesec, dva dobio 5-6 kila. Mislim i onda kreneš ti samo, jedeš, ne čuvaš se i ko zna gdje bi to završilo. Teško disanje. Ne znam, ja sad lijepo dišem, kad sam došao tu sa kolegama, kad su pričali, kažu, prvo, pa ti sad lijepo diš. Mislim, ja se zovem po nazdimku, kako oni mene zovu. Prvo, ti lijepo dišeš, ti, ovo, ti, ono, i zaista me osjećam, i osjećam se ja bolje. Zaista se osjećam malo bolje. Kažem, a samo je 6-7 dana prošlo i to je odlično. Gledajte novu epizodu 24 sata prije prikazivanja na televiziji. Voja.